Слава Богу. Богу. Sve moje tajne dobro si znala. Oto si pravi domać. Pričala. Nećeš lep sve biti. Čekala sam, čekala. Ruka na bolje. Te bole ruka? Uđe mi po crno rana. Uđe mi po crno rana. A vidiš da je samo to, da nije... Da, i oko. Udario se samo, nije ništa. Ne. Hoćemo ga malo ušarati? Hoćemo ga ušarati? Hoćemo.